Dobar dan, dobrodošli. Gledate Pola sata Demostata. Ja sam Ivana Petronijević-Terzić. Demostatov monitoring javnog servisa, dve udarne informativne emisije, Dnevnika 2 i Jutarnjeg programa, pokazao je skoro potpunu cenzuru opozicije, izostanak kritike predstavnika vlasti, nedostatak suštinskog sagledavanja problema i izazova u društvu, guranje pod tepih važnih tema i cenzuru kritički orijentisanih gostiju. O tome kako građani Srbije mogu da budu informisani ako javni servis ne izveštava u interesu javnosti istinito, potpuno, blagovremeno, kako se uređuju emisije na RTS-u, postoje li zabranjene teme, gosti i pitanja, kada je bilo najlakše profesionalno se baviti novinarstvom u Srbiji, razgovaram sa novinarkom Natašom Miljković, koja je godinama radila na RTS-u, uređivala i vodila više emisija, sada radi na televiziji N1. Nataša, dobro nam došla i hvala ti što si danas sa nama. Bolje vas našla i hvala na pozivu. Kada pogledamo medijsku sliku Srbije, jasno je da je polarizovana. Dakle, imamo one medije koji su provladini, imamo medije koji su kritički orijentisani prema vlasti. I čini se da građani koji gledaju jednu ili drugu grupu medija ostaju u nekom balonu i da nisu do kraja informisani. Prema tvojom mišljenju, koliko je teško građanima Srbije da dobiju pravu informaciju na osnovu koje mogu da donose odluke koje se tiču njihovog života, ali i društva u kojem živimo? Pod uslovom da žele da dođe do informacije, izrazito im je teško bez obzira na to što nije sve samo televizija ili štampani mediji, ali ja postavljam i to pitanje da li uopšte žele, možemo o tome kasnije, s tim što između ta dva pola o kojima govorite, znači tog jednog nezavisnog ili kako zovu neprijatelji nezavisnog opozicionog spektra, na čemu ja insistiram da su to nezavisni mediji i provladinih, postoji i srednji put. A to je, pa baš sam danas sa Vesnom Mališić razgovarala o tome, ona je to nazvala siva zona. To je zona relativizacije, zona koja svakako deluje da je protiv vlasti, ali do jedne tačke. Do tačke kada postaje zaista gusto, kada se pojavi prava afera, onda se skreće pogled, kada se povede zaista velika polemika, onda se zaćuti. Kada se pojavi ozbiljan problem, onda se servira drugi problem i mislim da je zapravo u toj sivoj zoni, gde gostuju i vlast i opozicija, da je to najveće žarište zbunjivanja gledalaca, da je to cilj. Jer sa ova dva pola o kojima svi stalno govorimo, kako smo kao društvo, pa kao i mediji podeljeni, stvari su jasne. Ali siva zona je, čini mi se, veći problem treba. A da li je u toj sivoj zoni RTS? Pa, da. Rekla bih da jeste. RTS je u zoni, čitala sam vaš izveštaj, da citiram Branka Čečena od juče koji je rekao moram da verujem Demostatu pošto ja taj RTS ne gledam više. E pa dobro, ja ga gledam, ali gledam kad nešto po zadatku treba da se odgleda. Odgledam Oko, odgledam večernji dnevnik i odgledam, pa evo, kad su ta kao sučeljavanja u Takovskoj ili u okviru Jutarnjeg programa, ali to je selektivno gledanje jer mi treba za moj posao. RTS jeste u sivoj zoni zato što s jedne strane tu nema agresije, nema mržnje, ali mi se čini da RTS danas je onaj servis koji sve poštujući svoje drage gledaoce, ljubeći im ruke, zapravo za to vreme im vešto skriva pogled od svega što je naš život, od onoga što je suštinski problem, od onoga zbog čega ne živimo kao što bismo želeli da živimo. Tako da jeste jedna siva, uglađena zona koja vrlo poštuje svoje gledalce. Ako vidite, svaka emisija počinje sa dobroveče, poštovani gledalci. Skoro potpuna cenzura opozicije, izostanak bilo kakve kritike predsednika države i vlade, nedostatak suštinskog sagledavanja problema i izazova u društvu, guranje pod tepih važnih tema i provladino orijentisani gosti.
Ključne su odlike dve udarne i najgledanije informativne emisije Radio Televizije Srbije, jutarnjeg programa i Dnevnika 2, pokazao je monitoring koji je sproveo Demostat u periodu od 1. do 15. februara ove godine. Za razliku od RTS-a 90-ih, koji je bio nosilac propagande, vlasti, ali i govora mržnje, danas su to neki drugi mediji, uključujući i televizije sa nacionalnom frekvencijom, dok se propaganda u korist vlasti na RTS-u sprovodi bez govora mržnje. Prelistavanje štampe u jutarnjem programu je najklasičniji primjer cenzure, gostiju, naslova i tema, kako bi se izbegla bilo kakva kritika na račun vlasti u Srbiji. Primetno je također da postoji limitiran broj gostiju koji se često ponavljaju, što je višegodišnja praksa. Afirmacija vladine politike ide kroz sve sfere društva, od ekonomije, preko nauke i sporta, do kulture. Mi smo radili ta istraživanja možda prije 2 ili 3 godine, nisam potpuno sigurna. Najveće poverenje jeste u javni servis i u televiziji sa nacionalnom frekvencijom. I tako je ali opet bilo. Ali opet to poverenje nije visoko. Koliko je važno da javni servis obavlja svoju pravu funkciju, a to je da pravovremeno, istinito, potpuno obaveštava građane zemlje, da bi građani u jednoj zemlji bili obavešteni. I koliko nam šteti to što nemamo takav javni servis? Ja ne znam šta da odgovorim, pošto je u ovom pitanju zapravo i odgovor i dijagnoza i suština problema. I RTS ima nešto, od uvek se njemu najviše verovalo. I od uvek je bio najgledaniji. S tim što se ako je to uopšte bitno, a ja verujem da jeste, kad sam ja radila na RTS-u, bilo je bitno da budeš i javni servis i da budeš gledan. Jer kako drugačije da držiš gledaoce za važne teme ako nisi gledan. S tim što kod naših ljudi postoji običaj da se RTS, pričam ti, sad sam na ti, hoćemo na ti, da. Hoćemo na ti. Postoji običaj, vi ne shvatate koliko se RTS gleda u Srbiji. On se ujutru uključi i isključi se pred spavanje. Što se kaže, ne gasi se. Tako je. I on vrti se i vrti. I sad slušali ga, sluša se pogotovo taj dnevnik u 8, kada penzioneri bukvalno navijaju vrijeme, oni po dnevniku u 8 ujutru piju svoje pilule. I taj dnevnik uveče, centralni dnevnik. A tu te dve emisije možemo da definišemo više po onome čega nema nego po onome čega ima. I to je meni sad kao građaninu, ne uopšte kao nekom ko je radio tamo, jako strašno, zato što od tog RTS-a oni nisu svesni, mislim da nisu svesni svoje uloge, svoje obaveze u stvari za budućnost ove zemlje. Pored toga što nema kritike vlasti, nema kritike zapravo vlade Srbije i predsjednika. Ako postoji neka kritika, kritikuje se na lokalnom nivou. Tako da recimo građanin koji uoči neki problem ne može da poveže koja je veza zapravo između tog problema i organa koji o tome odlučuju. Dakle, skrivaju se sve teme pod tepih i prikazuju se onako kako je najbolje moguće. Da ne govorimo o cenzuri, opoziciji i slično. Sad ono što mene zanima je kako je bilo kada si ti radila, evo recimo, jutarnji program. Da li su postojale zabranjene teme, zabranjeni gosti, zabranjena pitanja? Samo da se nadovežem na ovo tvoje, pa ću ti odgovoriti da nema kritike vlasti, ali zato vlast nema problem, mislim, konkretno na predsjednika, da kritikuje RTS. Da. I da računa koliko je voditelja lajkovalo proteste i da sam kaže i mi ćemo da izađemo ispred RTS-a kad oni se toliko puta uključuju u proteste, uključili su se tog dana. Da li, ne znam. 2 puta u dnevniku, da, ako pričamo o istom danu. Ali to je strašan uticaj na novinare, na one koji iole imaju kritičko mišljenje prema ovim vlastima, uopšte društvu, situaciju u društvu, i onda šta možemo da poruka očekujemo? Poruka je nikada nisi dovoljno servilan. Daj još maltene, stavi šalo oko vrata i navijaj, jer tad ćeš biti, ali to je rezervisano za druge stanice, jer da se ipak, što se toga tiče, drži. E sad, kad sam ja bila, vraćamo se sad u 2004. godinu,
sad bi ti ja, sve je bilo mnogo bolje. Ali mislim da je, gledajući unazad, najbolji javni servis od kako znamo sad za javni servis, ajde, da je bio Tijanićev. I tada su se ljudi bunili, tražili, negodovali, pa sam je Vučić protestovao ispred RTS-a tada. Ali što ja mislim da je pravo građana, mi svi treba da tražimo bolji javni servis. I tada kao i sada. Svim što ja kad se setim i kad prođem kroz neke stvari, moja prva emisija je bila Ključ, koja se bavila, to je bila prva debatna, onako moderno urađena, za to vreme moderno urađena emisija sa publikom u studiju. I kad se setim načina na koji smo radili teme i intrigantne i atraktivne, bilo da su političke, onako iz žarišta, ili fenomenološke, tu je bilo za tim foteljama su sedeli svi. Nikada niko nije, meni barem rečeno, da je zabranjeno. I najčešće meni je u glavi primjer emisije Da li mrtvi novinari bolje pišu? Povodom, bila je godišnjica, da li Ćuruvijin, ubistvo ili Dade Vujasinović. Da li možete da danas zamislite da današnji neki tada, sada pokojni Dragoljub Žarković sedi u tom studiju, pored njega Cvijanović, novinar, da je tu Nebojša Medojević, da je tu ministar policije Dušan Mihajlović, da je tu Aleksandar Vučić, ako sam nekog zaboravila. I da oni razgovaraju o ubistvima novinara. U prime time-u na RTS. U prime time-u u 8 sati četvrtkom. I to je imala je ta emisija svoje posljedice, naravno. Kakve posljedice? Dušan Mihajlović je priveden, zato što je izneo neke podatke odmah posle emisije je priveden. U tom smislu, mislim, imala je, pa i to je bitno. To što je rečeno u programu je imalo efekta, organi su reagovali. Danas da, možemo šta god hoćemo, evo sad smo ovih dana smo svedoci toga da istraživački novinari iznose, daju dokaze pred tužilaštvo. Tužilaštvo kaže, spavamo, pijemo kafu, nismo nadležni. E, tada se reagovalo u roku od jedne večeri. I ja se ne sjećam, ali ničega, ne sjećam se gosta koji je dolazio i govorio ja neću s ovim u studiju, što je danas jedan od problema, verujem i na RTS-u, tako da nije za sve krivi i RTS, nego teško je i uskladiti ljude, ko hoće s kim danas. Ili neki gosti neće uopšte da se pojave u nekim medijima, ne dolaze to. Vi najbolje znate iz United medije da ne žele da dolaze kod vas. Ali recimo sad baš u jutarnjem programu, kad si radila jutarnji program, kako to izgleda i da li znaš možda sad u ovom trenutku kako to izgleda? Do koje mere je recimo voditelj koji vodi jutarnji program uopšte uključen u to? Da li mora 100% da poštuje košuljicu? Može li da iznese neke svoje predloge? Kako se uopšte uređuje jutarnji program na RTS-u? Postoje li oni kao crni spiskovi? Ovi su nepodobni, ovi ne dolaze na RTS. Pošto mi znamo, recimo, mi smo prepoznali prelistavanje štampe kao jednu od rubrika u kojoj je najžešća ta cenzura. Jer tu se menjaju na svakih 7 do 10 dana isti gosti, ista se pitanja postavljaju, iste se teme pokreću, tačno se zna. A oni na neki način u određenom delu javnosti i gledalaca kreiraju sliku, kreiraju najvažnije vesti za taj dan. Ne znam kako je danas, ali znajući RTS, ne verujem da se tu mnogo šta promenilo u organizaciji. Tamo postoji, na primjer, 10 urednika. Oni planiraju emisiju za sutrašnji dan, posle završene emisije u 9, sad ono traje duže, se odlazi na taj kolegijum. Ti urednici izlaze sa time šta su isplanirali za sutra i nije ni tada, moram da kažem, taj jutarnji program bio nešto što je prioritetno politička emisija, političke teme. Svodilo se vrlo često zaštita divlje životinja u sred zime, ali ova ribolov, mislim, na prvi sat, pa onda, evo, med, veštački med ili pravi med. Dakle, te teme koje se i danas vrte, pa kad je crkveni praznik, o crkvenom prazniku, znači stvarno.
Šta je bio? Ja sam tada imala malo dete i izuzimala sam se iz tog dela uredničkog. Uh-huh. Ja sam sebe zvala da sam ja rukovodilac svojih emisija. Da, u smislu i Maja i ja, Maja Nikolić. Da, u smislu kada mi dobijemo ko će nam doći, ajde da probamo da izvučemo smisao uh-huh. iz ovih tema, da ne budu... I bilo je tu, recimo upravo pregled štampe je bio nama najveće uživanje da radimo, jer tu se stvarno, pogotovo oko ekonomije, oko korupcije, tu se govorilo pa kao danas na N1 otprilike, mm-hmm. bez ikakve štete. Jednom se dogodilo, moram toga da tema je bila korupcija u porodilištu. I Tijanić je bio živ, evo pričam o vremenu Tijanića. I Ljuba Milanović je tada bio pomoćnik ministra prosvete, ministra zdravlja, Zorana Stankovića. I trebalo je da dođe čovjek da pričamo o tome zašto dajemo 500 evra doktorima posle porođaja, da li država sa tim upućena, šta će da uradi. 10 godina kasnije, ista priča. Ista, sve su nama priče iste. Da napomenemo. Ne, sve su nam. I čovjek je došao... I rekao je, pred početak je rekao, ja ne znam da li ja vama da kažem. Ja mu kažem, idu reklame, ja mu kažem, šta, pa ne, bit će u problemu. Sad sam ja stvarno mislila da on ima nešto da saopšti. Ja mu kažem, molim vas, izađite sa svim podacima koje imate, mi ćemo vas zaštititi. Ako budete imali, ja sad ne znam o čemu on, ako budete imali bilo koju nevolju, evo, kuća će stati iza vas. Molim vas, to ti je RTS. Molim vas, izađite s podacima. I kreće razgovor. Da, i on izgovara, bit će ovo nastup jednog kamikaze. I kreće razgovor o 500 evra u koverti. Sad to zvuči stvarno banalno naspram onoga što je čovjek rekao u programu. A on je tada počeo da, na moje pitanje, je počeo da govori, u ovoj zemlji se ništa ne pita. Boris Tadić... ako se dobro sećam, tako je bilo, koji je tada bio predsjednik, ne pita se ni Ivica Dačić, za sve se pita Miki Rakić i naveo je još neka imena, neke fioke, šta se krije u kojoj fioci i u tom trenutku, znaš, ostaješ bez koncepta za razgovor. Dođevala. Mm-hmm. To nije bila tema, sve, ali je zanimljivo. Da, mora da se nastavi. Ali je zanimljivo šta sad. Dakle, i... čovjek je rekao šta mu je na duši. Sećam se da je dobio aplauz koji se čuo iz režije, da se to čulo u programu. Sutradan je to bila naslovna vest u svim novinama, uključujući i Politiku. Neki su pokušali da ga zbog toga, da mu nađu rupe, mrlje u karijeri, mm-hmm. da ga diskredituju. Meni nije jasno šta je bilo tom čoveku. Znam samo da je brzo posle toga su ga zvali iz Napredne stranke i da je posle otišao tamo. Isto tako iz raznih koalicija za, ne znam, nadzor javnih financija. Kude idu naše pare? Gde je otišlo 200 miliona kada dođe gost? A to pričam, ja sam jutarnji radila do 2014. Dođe gost. Ispriča na nivou na N1, kao što su meni, na primjer, ovog jutra pričali gosti. Ispriča u jutarnjem programu, ode bez ikakve štete, bez da mene neko zove, bez da mi neko nešto kaže. I isto se dešava, tog čoveka, tog jutra zovu iz centrala SNS-a da dođe do starog Merkatora, baš su gledali njegov nastup. Oni su u tom trenutku, evo to što iznosim sad, to se ne zna, zapravo vrbovali te ljude koji imaju podatke i koji su hrabri da, da napadnu tadašnju vlast, ne bili ih pridobili za sebe. Vrlo zanimljivo. A da li si ti imala posle toga, kažeš, nisi imala nikakvih problema, nisi imala poziva, nije bilo posle toga neke cenzure u smislu Nataša čekaj da vidimo da li ćemo da pozovemo ovog čoveka ili nećemo. Da li te neko, kada je on izgovorio ime Miki Rakić, da li je neko na bubicu rekao prekidaj? Ne, mi nismo imali bubicu uopšte, mi nismo imali komunikaciju sa režijom. Ne, sutradan sam ispred lifta srela Tijanića. I sad ja znam da ja nisam, ja sam bila zbunjena njegovim tim nastupom. I ja ga jesam nešto pitala odakle vama to, kako vi to znate. I sutradan sam srela ispred lifta Tijanića, ušli smo u lift, on do četvrtog, ja do drugog.
I ja ga gledam i pitam ga, imate nešto da mi kažete? A on me pogleda i kaže, samo jedna stvar je falila. Ja kažem, šta? Gde vam je dokaz na papiru za to? I to bukvalno je na tome se selo na jednoj novinarskoj lekciji. Gde vam je, imate na papiru dokaz za to što pričate? Ništa više. A kako smo sada iz te tog takvog izveštavanja i takvog jutarnjeg programa koji si ti vodila, došli do ovog jutarnjeg programa koji izgleda ovako, gde ne možemo da čujemo kritiku. Evo ja ću samo kratko reći, 15 dana koliko smo pratili to od 1. do 15. februara bila su u jutarnjem programu, da li su postali emitovani u dnevniku, nisam sigurna, dva priloga koja su bila potpuna i kritički orijentisana. Pritom nije to bilo sad da se tako kolokvijalno izrazim pljuvanje po vladi. Ne, samo su prosto, jedan je bio, sećam se, o lekovima, kako penzioneri ne mogu da nabave lekove jer imaju male penzije, a drugi se ticao izmeštanja ovog muzeja automobila. Isto je bio potpun i onako kritički orijentisan, tačno je kritika bila upućena tamo gde treba da bude. Da, ali je brzo nađeno rešenje za muzeje, tako da je problem rešen. Možda da. Se to i znalo, ne znam šta je sa penzionerima i tim lekovima. Pa ja ne znam kako se došlo do toga, ali znam da je 2014. Mislim da je to baš vreme kad sam ja i napuštala RTS. Čisto da kažem i taj primer. A opet ponavljam, nije jutarnji nikad napravljen da bude politički jutarnji program. Pa da, ali znači, trebalo da otvara neke društvene teme koje se tiču svih ljudi koji to ujutru gledaju. Da, vreme... Mislim, ne kažemo ni mi da bi trebalo da bude politički sve vreme, orijentisati se, bavi, da tu ima hard. Za to je odvojeno slično, od 7 ali... do 8 ujutru, kada je pregled štampi i kada je to što se zove tema jutra. Onda sledi jutarnji dnevnik i od pola 9 do 9 zabavni gost, pesma, igra i to je to. E sad, dešava se Dinkić napušta Cvetkovićevu vladu. I ja spremam emisiju, ja pišem pitanja za sve goste i bend koji se zove Apsolutno romantično treba da dođe da predstavi svoj album. Evo, to je taj mali korak, ne dešavaju se promene preko noći. I samo mi urednik Beogradske redakcije, koji je i danas urednik, javlja neće doći Apsolutno romantično. Ja vidim, što neće doći? Pa znaš, zbog pesme. Koje pesme? Pa pesme iz filma Profesional. Pada vlada. Ja kažem, pa kakve veze ima? Oni su pevali sa Bajagom tu pesmu. Ne dolaze, neće pevati tu pesmu. Izašao im je album i meni je to tada stvarno bila. To je baš jedan pravi primjer autocenzure da niko nije tražio da se to dogodi. Nego je neko sam procenio... Ministar je dao otkaz, možda vlada visi, nije u redu da dođe bend koji nekad pred 10 godina pevao pesmu Pada vlada i tako su oni otpisani. Eto, to je prvi mali korak. Je li to bila cenzura ili autocenzura? Kažeš autocenzura. Kako ta autocenzura? Mislim da je to bilo vezivanje sigurnosnog pojasa. To bi tako zvala. Sigurnije. Da. A novinari inače, mislim ne samo na, da ne bude da sad govorimo samo o RTS-u, nego generalno novinari, kako ti procenjuješ gdje je taj prelaz iz autocenzure u cenzuru, kako se, šta je jače u tom odnosu? Kada novinar recimo zna za koji medij radi, on prosto zna da neke stvari ne može da provuče, da ne može da izveštava na jedan način. Ja moram... Nije to, znači mislim da je to jedan i proces i da novinar sam ne shvati to prvog dana kada radi protiv svojih uverenja. I evo ja sam primjer, ne mogu ja da pričam da sam se ja sad rodila na slobodnom B92, odatle počela da radim. Imala sam ja razna iskustva, kroz to mogu da razumem kolege, ali mogu da razumem kad se kaže ne. I kad se kaže sad je dosta i kad se poštuje, štiti svoj integritet. I na BK televiziji je to bilo, nakupljalo se i onda posle vesti jutarnjih u 9, samo sam skinula sa sebe mikrofon i rekla, jednostavno, što kaže Bukovski, jedna puknuta pertla je dovoljna da čovjek... A šta je to u tom slučaju bila puknuta pertla, recimo? Bila je, to je bilo neposredno posle bombardovanja 99-a, posle bombardovanja Srbije. I tad se nakupilo, bio je jul,
Slobodan Milošević, cijela ta post ratna histerija posle bombardovanja, a i pre bombardovanja i za vrijeme bombardovanja. I ja valjda kako su se i bombe stišale, tako sam se ja vratila sebi i sad, dobro, bila sam mlada, 20 godina sam imala, završila sam vest i skinula taj mikrofon i otišla i rekla ja ovo više neću da radim. Dajem otkaz i vratila se kući kod roditelja da čekam da vidim šta. E, to je meni otvorilo vrata ka Goci Suši, ka vinu, ka najdragocenijem mom televizijskom iskustvu. Ali nije, hoću da kažem, i novinaru možda treba vremena da shvati. Ali evo, živim u ovome već 12 godina. Ko nije shvatio šta radi, mislim da neće ni shvatiti. Da. A kad si završila sa jutarnjim programom na Radioteleviziji Srbije, ti si posle toga radila emisiju Studio 3, a onda i Tako stoje stvari. I negde sam pročitala da si rekla da si se osjećala kao da su te sklonili i da su na taj način pokušali da na nekako odvoje od tih političkih tema. Kako to na RTS-u izgleda? Jer stvarno smo imali priliku da vidimo kroz ove godine da novinari koji su, naravno na RTS-u i sada ima mnogo vrsnih kvalitetnih novinara, ali da su novinari koji su dugo radili recimo informativu, u jednom momentu odlučili da prosto ne žele to blato i povukli se. I onda su i nas gledaoce ostavili bez tog svog kvalitetnog izveštavanja, jer građani nemaju samo poverenja u neku medijsku kuću, već imaju poverenja u novinara koji stoji iza nečega što izgovori svojim integritetom, kredibilitetom koji zasluži i slično. Kako to izgleda? Taj Studio 3 je bio zanimljiva priča, zato što to je 2015. godina, na primjer, 14. 15. malo, izvinjam se zbog godina, ali valjda sam u tim godinama da mi se sve stapa u 2-3. I mi smo se tada, to je bio RTS, ali mi smo se bavili, to su gostovali Srbijanka Turajlić, Saša Janković, Čeda Čupić, mi smo se bavili pitanjima od korupcije, prisluškivanja, zašto u ovoj zemlji sve mora preko veze, posao preko veze, nepotizmom. I mislim da je iz tog razloga, a to, reći ću i kad se desilo to generalno preoblikovanje narativa, diskursa i medijskog, jednostavno smo ugašeni. Tokom leta je Studio 3 ugašen bez ikakvog objašnjenja posle svega 10-15 emisija i niko meni ne može da kaže da je od svih emisija koje idu na RTS-u godinama, decenijama, baš to je Studio 3 bio. Zapravo, kasnije, kopajući, pošto šta je problem sa RTS-om, niko ti tamo neće iskreno reći kako stvari stoji, šta je. Ali kopajući, tražeći, shvatila sam šta je bilo sporno, gosti su bili sporni. Koje smo dovodili. Nije to sad bilo lako da se na nas utiče šta ćemo da radimo. I to je bilo najlakše da se mi skinemo i da se mi uvedemo u red tako što ćemo se skloniti iz Zenita, iz prime time-a. Stavljeni smo tu smo bili Maja Nikolić, Zoran Stanović. U tom trenutku ja garantujem jedan od najboljih televizijskih urednika u Srbiji. To šta je taj čovjek sa emisijom Oko i sa tim mladim novinarima uradio je neverovatno. Jedan deo sam bila, deo te redakcije. Znači, Zoran Stanović, Maja Nikolić i ja, koja sam 5. oktobra, odnosno tačnije 6. čitala prve slobodne vesti na tom RTS-u sa Cokom Lazovićem. Nas stavljaju u termin od 10 do 12, super, divno, šta ćeš lepše od života? Možeš da se naspavaš, radiš dva puta nedeljno emisiju od 2 sata, ma divno za život, ali to što ti želiš od sebe u svom poslu. Nekada su davali na starom RTS-u, 90-ih su davali otkaze, je li tako? A sada ne. Sada te ili samo sklone da ne smetaš, nema tu političkih tema. To je životni intervju i neka temica. Ali lepo, gledaoci su voleli. Ali osjećaš da to nije to. Nije, u godinama sam kad mogu nešto drugo da radim. I, dakle, ako su nekada davali otkaze, sada su naučili da te stave u neku bezbednu zonu tada i da te ubede da ti je lepo, jer ništa ti ne fali.
a druge kojima nisu mogli da nađu bezbednu zonu, oni su ostavljeni da sami traže mm-hmm. bezbedne zone, te je tada nastala čuvena disidentska soba sa vrhunskim novinarima koji rade fenomenalne dokumentarce i na taj način su se zaštitili. Da. Ponavljam, ali RTS su i ima oni divne ljude. Otišli sa RTS-a. Pojedini, jedan po jedan. Recimo, meni je kada je Nataša Mijušković rešila da ode, e, to mi je znak da onda... Jer šta je ideja RTS-a bila? To je Partizan, to je Zvezda. Niko neće iz Partizana ili Zvezde da ide da igra za FK Jazavičar. Nema FK Jazavičar, namjerno sam rekao da ne uredim nekog. To smo, e pa, promenile su se stvari i mene jako bolelo Bujošić, kojim sam ja sve prijateljski rastala i hvala mu na tome. Ali kada je to ocenio, otišli su na poveće plate. Uopšte ne. Nije stvar, niko od nas nije otišao zbog veće plate. E, voljela bi da to shvate na RDS-u posle, eto, 5-6 godina. Recimo, i danas tamo postoje bezbedne zone i bezbedne teme koje se na vrhunski način urade. I dođu i dobri gosti, ali to opet nisu te suštinski važne teme. Ne, gde ću ja da vidim da... A jeste bitno to da je Nikola Petrović prošao sa kokainom, sa alkoholom i da je policajka koja je prijavila. Dakle, eto, gde ću da vidim, ajde da ne ulazim u milion drugih afera, ovo mi sad pa gde ću da vidim Malu Krsnu? Da barem to postaje kao pitanje, a ne kao reakciju nadležnih organa na Ane Brnabić ili... Ja nemam odgovor za druge. Mogu da pretpostavim da nađu svoj ćošak u kome im je udobno, nisu u epicentru, ne rade dnevnik, ne uređuju dnevnik, ne stoji njihovo ime na špici. I da na taj način nekako ja verujem da tamo postoji dobar deo kolega koji čeka da dođe neko novo vreme. Jer se sa RTS-a, moram i to da kažem, jako teško odlazi. RTS je jedna sigurnost, RTS je redovna plata, RTS je državna firma i malo ko, evo ja kad sam odlazila sa RTS-a, to je bilo, oni nisu znali šta je procedura, kako to kad neko hoće da ode sa RTS-a, jer mi moramo ne davim gledalce, ali stvarno je bilo čudo nad čudim. A isto si pomenula da tačno znaš otprilike taj moment kada se recimo preokrenuo taj narativ. Kad je to bilo? E pa, ja mislim, postoji trenutak kada je kultna emisija koja nije imala milijunsku gledanost, ali su je gledali obrazovani, uticajni, ono što bi Vučić rekao, elita, svake nedelje uveče, ugašena, govorim o Utisku nedelje. Tog dana, kada je Utisak nedelje na onako jedan elegantno perfidan način skinut, nisam ja, majke mi vlasnike, bilo je protesta ispred 92-ke, išli smo, bilo je tamo ljudi, nije da nije. Ja garantujem da je Vučić tog dana shvatio da mu svako gašenje medija neće oduzeti ništa od njegove popularnosti. Ništa. Dakle, dok god on priča o platama, penzijama, sve većim i većim, o putevima, o investicijama, o investitorima, ovaj narod u Srbiji od pojmu slobode medija, pretnjama novinara, gašenjima emisija, ih to stvarno ne zanima. I može da zavede bez ikakve štete po sopstveni rejting red u taj medijski sektor i da sami tim i ojača rejting. Ja mislim da je čak, sad sam zaboravila kako se zove, ekvadorski bivši predsjednik Rafael, nema veze, ali se sećam toga da je on za nekoliko godina pogasio medije, da je po Freedom House-u ne znam koliko poena pala, jeste, a za 9% mu je skočila popularnost. A mi živimo, samo to da kažem, kad već pričamo o medijima, mi živimo u vreme spin diktature. I sad ja ne znam da li ljudi koji vladaju spinovima, diktatori ili ne, zovite ih kako hoćete, da li oni gašenje medija
prave sebi popularnost ili im gašenje medija samo po sebi donosi popularnost, ali u svakom slučaju ne oduzima. I to je ključno. I zato ne verujem ni sada da će se odreći medija pred izbore. A kada, kada je bilo najlakše profesionalno raditi posao novinara? Ako recimo uporediš ti vreme kada si ti počinjala, što je bilo pre 2000. godine, pa kasnije DOS, Koštunica, Boris Tadić, naprednjaci, posebno na RTS-u. Na RTS-u, pa vreme dvovlašća. Koštunica, Tadić. Jeste. Zato što tada nemaš jedan centar, nema niko da određuje svoje i postoji taj, pa ono što bi trebalo da postoji balans moći. Tad je bilo, hoću da kažem, ne da je tad bilo najlakše, ne, tad je bilo najteže, ali je bilo najlepše. Zato što nema pritisaka sa jedne strane. I sećam se kada je Nikolić pobedio na predsjedničkim izborima, pa se nije znalo šta će biti sa vladom, dok se Dačić premišljao. Sedeli smo i razmišljali koliko bi dobro bilo da ne bude i vlada Nikolićeva, da se vratimo u taj period. Jer mislim da je to zdravo za društvo, diversifikacija nekako moći, a ne monopol. Da, isto kao što bi bilo zdravo za društvo da imamo te kočnice u vlasti kad je reč o izvršnoj, sudskoj i zakonodavnoj, a da nam ne ide sve iz jednog centra. Da, videla sam da ste pre neki dan pisali, juče je bio tekst danas o proruskom narativu na RTS-u. Jeste. Ali šta je bio slogan RTS-a? Javni servis Evropske Srbije. Ko je skinuo taj slogan? Evo ja pitam tebe, ali treba nam još pola sata. Treba nam još pola sata. Mi smo odavno prošli pola sata, ali nema to veze. Htela sam da te pitam kako se urednici i oni koji su odgovorni, recimo, za javni servis, i sad ovo možda isto će zvučati grubo, kupuju od strane vlasti. Ne kupuju u smislu, ali kako od profesionalca nastane čovjek koji je spreman da pusti sve? Ajde da ja ne ulazim u to, nego da se nadam da će jednog dana sami progovoriti. Dobro. Molim. A da li misliš da će nekada RTS preuzeti ponovo funkciju javnog servisa? Nalazimo se u trenutku kad nam treba više kristalna kugla nego da mislimo ili da se nadamo. A ne znam šta bih ti rekla. Ne znam, zato što mi svi želimo javni servis i svaka vlast ga želi, ali svaka vlast kada dođe hoće da čeprka po njemu i da na njega utiče finansiranjem i da, ne znam. Teško je nadati se da će u Srbiji tokom bilo koje vlasti javni servis obavljati objektivno. Neka obavlja 80% funkcija javnog servisa i bit će odlično za nas. I imam na kraju još jedno pitanje, filozofsko. Da li misliš da postoji nezavisno novinarstvo? Pa jeste ti filozofsko pitanje. Mislim da postoji profesionalno novinarstvo. Danas je novinarstvo uglavnom, pa evo sad kada pogledamo između politike, između oglašivača, između biznisa, i to je moje iskustvo. Dakle, kad ti dođe gazda u televiziji, ti znaš, to je gazda, ti si gazdin. To je, eto, bilo i sa BK i sa Prvom kad je stigao gazda. Ja moram da kažem, šta je mera nezavisnog novinarstva? Ja svako jutro idem na posao sa time da ja mogu da zovem koga hoću. Imam samo jedan mali problem. Taj neće da dođe. I nemam nikakvu barijeru ni od svog urednika, ni od gazde, kojeg i ne znam. Mogu u to ime da ti pričam. I mislim da postoje oaze nezavisnog novinarstva. I moram još nešto da kažem što je jako bitno. Ovde je na delu diskreditovanje nezavisnih medija svih. I istraživačkih portala, i televizija, i novina. Ali se ne gase. Oni su potrebni za legitimizaciju vlasti da kaže da je demokratska. Ali ti maltretiraš, dolaze kritičari na sve te medije, ali ti ih maltretiraš, daješ im svoju agendu, kažeš da su plaćenici, da mrze ovaj narod, da mrze ovu zemlju. Ti ih ubijaš, a ne gasiš ih, jer pobogu da nema njih, bila bi diktatura. I ni jedan
spin diktator ili predsednik. Neće, on će uvek dozvoljavati da postoje, ali nikad neće priznati da su nezavisni, već će im davati i prišivati razne etikete jer su mu potrebni. Da, i mislim da je tu samo još potrebno dodati da te, evo recimo ako govorimo o televizijama, vidi samo 30% građana u Srbiji. Bar da vidi da svako ima mogućnost da bira, pa da onda kažeš ok, nego 70% građana nema ni mogućnost da gleda te televizije. I da 3% vidi, to bi bilo mnogo, i da je 5, evo vraćam vas na taj ključni trenutak gašenja Utiska nedelje. I to je bilo puno. Nataša, mnogo ti hvala na ovom divnom razgovoru. Sam uspela, hvala. Hvala i vama na slušanju i na gledanju. Doviđenja.